I posmo ljudi, vi gledate novi video, da sam imao Kar 10 na Samsung Galaxy U5 2006. Tako da ako niste, lajkite video, subscribeujte se i mi možemo početi. Znači, idemo brzo da objasnim volum up button, power button i ovaj kao home button. To držimo sve, još uvek. Ostaj fokus. Ok, sad čekamo. A dok čekamo, vi lajkujte video i subscribeujte se. Ovo je sličan Kar 10 kao i na onaj Viku, ali treba ovdje pre nego što krenemo Kar 10 još nešto se napravi. Tako su čo bilo i na Viku. System update. Evo ga, no comment. Znači sad ću ja kliknem ovaj tu button kao vava map i ovaj kao power off za povećavanje i gašenje ustavljene. 3, 4, sad. I sad moja malo se čeka. Evo ga. Sad se malo čeka i ovo tu buđavo. Evo ga. Sad imamo ovdje reboot system now, reboot to bootloader, dobro ovo update from ADB, SD card, wipe data factory reset, to nama treba. Wipe data factory reset, kliknut ćemo ovo tu kao za power, znači wipe out user data, yes. I sad ovo tu piše. I sad idemo reboot system now. Sad samo čeka se, sačeka da se upali. Logično. Ovo će da potre malo duže kao i na onaj drugi telefon. Onaj Viko. Zapravo neće, ovo je brži. Ipak će se čeka duže. Mislim da je i naviko ovako dugo čekalo. Mada video se bio prekinuo zašto me zvalo druga. Mada nadam se neće sad. A ja video neću vas stopiram, kao da ga katujem da ne bude posle, kao nije bio rađen Kar 10, a evo bolje ovako. Jes da je malo smor, ali... Eto. Pa dobro, čekam više od 2 minuta, da. Logično, to je smor. Ok, evo još jedne prilike dok se ovo čeka, da lajkujete video i da se subscribeujete za još ovakvih videa sa Hard Resetom. Da li moguće da se ovo još nije završilo? Dobro, treba malo vremena sad.
izgleda ide predugo. Ovako, sada je tačno 11 sati u koliko ja trenutno snimam, tako da izvinite, ali mi se vidimo kad se ovo tu resetuje. Ok, ljudi, evo ga. Piše Android is starting i to je valjda nešto. Mislim, nije valjda, nego je nešto. Ok. Welcome! To je to od ovog videa, nadam se da ste uživali. I mi se vidimo, ej, zapravo nije to to, čekajte samo da podesim ja ovaj telefon. Start. Ne, engleski, ne, engleski, čekaj. Moram da stavim na srpski, ako ima. Ima srpski. K. Evo ga, dobrodošli. Pokreni. Piše teže žurenje i da će ovom... Da ovo može, a potrebe par minuta, tako da sačekat ćemo. Ok, ljudi, sad se provjeravaju kao neke informacije, mada ja ništa nisam uneo sem interneta, tako da ne može da se provjerava, ali ok. Zapravo mi se ovo neće dugo da traje. Mada mislim na kraju i da hoće, preskočit ćemo nalog. Što je ovo, želite li da preskočite podešavanje naloga? Da, preskočit ćemo. Samo sekund. Ok, ovo je bilo brzo. Datum je takav, 11.04. Ne želim da dodam ime. Što je ona i oblike, to kao... A ne, nećemo nikakvu šifru, ne sada. Još, prihvatim. I dodavaju se završna podešavanja. E pa, to je bilo brzo, sam su ga account preskoči, logično preskoči, šta će mi Samsung account, završi. I sad kad bude još 15 kao stavki na kojima će piše završi. Ok, lociranje u toku da se namesti lokacija. I telefon je spreman za upotrebu. Da, spreman je i to je to od ovog videa. Nadam se da ste uživali i mi se vidimo u sljedećem. Ćao!